Šiitski vašar nije održan tačno godinu dana. Poslednji vašar je održan u junu 2020. godine. Preduzeće nije organizovalo ovaj vašar kako bi se pridržavalo mera koje je krizni štab propisao i kako bi doprineo da se broj obolelih svede na najmanju moguću meru. Sve to što smo mi u Šiitskoj opštini radili doveo do pozitivnog rezultata, tako da trenutno nemamo novo obolelih u Šidu. I iz toga krećemo sa ponovnom organizacijom vašara. Vašara ćemo organizovati tako da ćemo se pridržavati mera koje je propisao krizni štab. Prodajna mesta će biti udaljena jedno od drugog i molimo sve naše posetioce da se oni pridržavaju mera, da drže rastojanje između sebe, tako da svedemo eventualnu mogućnost neke zaraze na minimum. Vašara će se održavati svakako u skladu sa merama kriznog štaba.